Vidri moji, ako uspijemo oboriti rekord na kanalu sa lajkovima, a to je 61.592, točnije mi trebamo imati, znači moramo imati 61.600, ako želimo oboriti rekord na kanalu u lajkovima. Tako da idemo izgrmiti sa rekordom, a ako budemo oborili rekord, napravit ćemo giveaway Brawl Passova. Pozdrav šniteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo izgrmite sa lajkom ako želite još Brawl Stars. Naravno, nemojte zaboraviti zaštijati subscribe, zapratite mene na Instagramu. Dolje u opisu vam se nalazi link za giveaway gdje možete osvojiti 170 gemova. Točnije nije 170, nego 850. Uglavnom pogledajte na linku, a mi sad šniteri moji idemo u video. Šti trebaju u Brawl Starsu, znači danas bomo pokidali, ne? Uglavnom mogu se vidjeti sami po naslovu nešto da nam dolazi, ali to ćemo tokom igre. Sve će vam kad se objasniti, znači nešto brutalno. Imamo ovaj free box koji će nam dati 117 golda, nije loše. Imamo čak i ovaj skin za Maxa koji bi mogli kupovati, ali nećemo ništa kupiti. Mislim, pisali ste vi meni kad se kupite davno, ali ja nisam kupio, ja rekao, ni bit. Uglavnom šti trebaju, kao što ste mogli vidjeti samog naslova, dolazi nam Battle Pass. Točnije Brawl Pass koji će biti sličan Battle Passu, znači moći ćete stavljati, dobivati skinove, a sad ja ne znam da će to na mjesečnoj bazi trajati ili kako. Znam da će koštati nekih, da se neće moći kupiti gemovima, već da ćete moći kupiti ga samo. Ma šta se ovaj vrti, vrte li ti se ovaj, se zbago nešto. Dobro, ovaj je neki mešati malo ga. Dobro. Dobro, njega smo snajpali. Čekaj. Au, ovo sam ga pogodio. Dobro. Okej. Ma šta radi ovaj magic? Miće mi se odamte. Miće se. Ma miće se. Vidi ga. Ma sad ćete snajpat. On neće znat da ću ja otići ovdje. Da ću ovdje opalit. On to s mene sad zeza, on to mene zeza, realno on je mene sad zeza, tu nešto se sakrivo. Mislim da me napo, znači ostalo nam se četvoro, ko će koga, ako ne svoj svo. Ništa neću ja, moram imati metke, znači moram imati i autodekove. Ovo mi je potrošila, sve mi je potrošila žena. Aaaa, vidi ja sam te iz clickbaito, uhuhu. Dobre, au, realno nadrljo sam ga, nadrljo sam ga. Auuu, šta mi napraviše? A sad sam uzao Mortisa jer znam da volite Mortisa. Mislim, ja kad sam igrao zadnji puta Mortisa, vi ste meni rekli kad se, pa ti si najjači Mortis. Jo, nisam uspio uzet. Ha, iskoristio je gadget. Iskoristio je gadget. Au. Aj, gadget. Dobre. Dobre. Što smo mi to? Čekaj, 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 čekaj. Prejak sam. Prejak sam postao. Ma šta je ono? Vidi, vidi, vidi. Vidi me. Znači, dođi vamo. Ja više nisam velik. A nema veze. O, evo ti još jedan basic. Oj, djevojko. Kuk sam ih ubio, ne znam, nisam više ih, od tamo trećeg sam prestao brojat. Ja, vidi, vidi. Jebem ti miša. Ne! Nije bitno. To. Pustim kaj najveći Mortis. Dobre. Ja zaboravio da ja imam gadget. Treba bi gadget koristiti. Ali ga ne koristim. Čekaj, ostavit ću ja tu sve. Tako. Ovo je nek lupa. Dobre. Oki doki. E, to ću ja uzeti. Hvala lijepa. Hvala, hvala dečki. Hvala, hvala. Koliko ste dobri. Hvala vam puno. A ovaj se neće nadat da će KC ovo uzeti, gledaj sad ovo. Čekajte sad da se napuni ovaj moj. Sad će KC da odleti, ajuj. Čekaj, onda je jedna još ovdje negdje, tako je to, bam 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 bam.
Da vidimo, di ste dečki, znači, ja vidi ga, vidi ga, vidi ga. Opa, nemate više, jer ja sam, znači, najjači sam. Okej, okay. Sad ćemo čekat ovog trećeg, znači, štitri moj lagana priča, čekat ćemo trećeg. Vidi ga, vidi ga, Maksiću, maleni. Vidi ga, joj, pa šta će ti vidjeti, sam da ja uzmem onaj potion, tam ne znam di je on. No, vidi ga. Ma šta on meni ne može pogoditi? On meni ne može, a u. Bijaš, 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 bijaš. A u. A u, bijaš, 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 bijaš. Dobre, dobre, sad ćemo to. 3, 4, sad nestaje. Opa. Sad ćemo vidjeti šta će on napraviti. Dođi vamo, čekaj, dođi vamo, sad ću ja te pokazati. Dođi vamo. Da, tako ćemo mi njega, znači pošnitat ćemo ga nekim šišmišima. I lagano kad se uzima pobjedu sa Mortisom, realno šnitri moj najjači sam sa Mortisom. Pišite to slobodno u komentaru. Sada ću vam pokazati kako je Kacije postao najjači bow u Bravo Bowlu. Pa sad ćete vidjeti, ma sad ćete vidjeti. Vidi ovu budalu. Je, sad sam se zeznuo, nema veze, nema veze, ja sam jebu dao malo, malo nade da će pobijediti, razumijete me. Jer jednostavno da, znači, nema boljeg, od boljeg, od Kacija. Daj mi tu. Dobro, tu. Dobro, čekaj, ovdje ćemo baciti. A, tu ste dobili svoje, tu ste dobili svoje. Znači, nemojte meni pričat, nemojte meni pričat. A, ovdje si ga dobio. Ovdje si ga dobio. Dobro, čekaj. Dobre, oj, uspio sam ju. E, ova će umrijeti. Dobre, dobila je po tambori. Još jedna je dobila. Jo, vidi, vidi. Da kada se radi. Čekaj, ovdje ću gore baciti. Joj. Sad će se ovdje healat. To će, sad ćemo sakupljati ulgu. Sad će on htjet na tu. Ma da, on to sad htje, želi. Ha, budala. Jo, ja sam fullo sad, a nema veze. Ja sam njemu dao malo šanse. Šanse sam mu dao, nije bitno. Okej. Okay. Ajde, Bibi. Ajde, bo. Pa ko je bolji? Pa i normalno se ja bolji, nemoj to govori. Ne. Izbaci loptu. Vidj, budale. Dobre. Lopta je vani. Dobre, ubili smo i sve, neće niko zabit gol. A šta je ovaj bo pobacio pored našeg gola? Ovdje smo bombe stavili sad, neće niko proći, ja vam kažem. Ne, auto imat Kacije, ne. Ne. Au, ona je dodala. Ona je njemu dodala, realno, ona je njemu dodala i on zabit gol. Dobro. Dobre, Kacije, viš kak se uzme lopta. Znači, uzmeš loptu i ne daš loptu. I probaš ubit nekoga. Čekaj. Ne, nisam stigao baz bombe. Dobre, hoće ubit ova. Jao, lik je uzo. A ja ne razumijem zašto je uzo. Dobro, daj meni. Pa meni. Budale. To. Mi smo izgubili. Tu sam mislio da je bilo 1-1. Ovo džubretara, a nemojte Piper uzimat na ovoj mapi, pa znači budala još želi igrat sa nama. Pa kakav debil, ali nema veze, uglavnom štitri moji, kad se još malo na 20.000 natrag, šalim se. Treba mi još jedno 600 trofeja, ali nema veze, to će kad se nekako da se skombinira pa da dođe. Uglavnom pišite mi dolje u komentaru ko je hajpan za novi update, uskoro nam dolazi Brawl Talk. Tako da ćete čuti moje mišljenje i sve o novom update-u, budite spremni, u subotu negdje ću izbacit, znači u subotu je Brawl Talk. Tako da, ja se nadam da ste uživali ovo video, nemojte zaboraviti zaštitati like, zaštitati subscribe, mi se čujemo i vidimo u sljedećem, do tada znate i sami veliki pozdrav!